Novi partner znači sigurno i novu energiju, ali takođe i potvrdu da je politika pobede za Šabac postala prepoznatljiva. Meni je drago što se različite stranke pokreti i političke organizacije okupljaju oko pokreta Zapadne Srbije koji jeste regionalni pokret. To je samo jasan pokazatelj da se jasno razlikuje i da treba da se razlikuje lokalna politika od republičke politike. Pogotovo zato što na lokalu se biraju ljudi, svi se mi ovde jako dobro znamo i znamo koju politiku ovaj sprovodimo. Ono što je posebno značajno jeste da je naša politika politika okrenuta ka gradu Šapcu i da svi bolje živimo u našem gradu, tako da smo evo sa ne, ovaj da konstatujemo nakako da imamo jednog partnera koji sigurno s nama daje novu energiju i da ćemo jako bolje raditi u budući na tom.